Chewbacca. Chewbacca. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, vidi, mose, trasu. Odem prvo ja u Prag, zatim posle toga grad. Završim priču veću, posle kupim Armani sat. Svi su hasleri do moga, kad tražim mi sto somo. Nikad nicom fake do groba, mi su skroz kejko spoda. Oblačim Gucci bas, dobro mi čuči, nemoj da se kučiš. Sedi i uči, tvoj riba na poši, pa malo si guzi. Ti zajeba Luci, al bole nas kurci. Svima koji nas prate, ostalima koji ne, nisam stvarno ozbiljan, tvoj ribi sam gotivan. Influencer kome telefoni zvone. Svi znaju kome sada zove. 5 zvezdica restoran nosim, samo štikli rano vadim. Soma evra pazi nazdrav, ja sam tvojom mamom. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, vidi, mose, rasu. Sve se kao bulja trese, a ja prefit. Plivam bitom sa bez veze kao Delfit. Po Evropi ide, misle da sam lerdi. Sve je ljubinih boja, a pogotovo šta? Moj evi. Volim lagano insta, uskačem u DM ribi. Kada me vidi, dobijem blok, nemam gde da ga vidim. Iz Tomija izbacim soma, iz gasa ispucam story. Riba se javi i hoće da bavi, a brzo kod drugi ko Sonic. Redovno kuliram, ful je punim sad jer uvijek su iznice priče. Uvijek se jave, smo zoru šerave kada bata vadi ljubičice. Više voli moje cveće nego cveće koje donosi dečko. On je voli, ja je jebem, šajila kod tebe, Reniro neko. Samo haso, samo haso. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. A mislim da je dosta haslanja bilo, brate. Dosta haslanja bilo, brate. Dosta majke. A u pičku materinu. Jes, brate, jes. Pozdrav za sve. Gaming Show Fels TV, jesi se opametio, brate moj, da ti vratimo moda, a? Jesi došao sebi malo, brate, bez tačkice, spamovanja i ostalog. Cone je slabo, brate, slabo. Saša Vujedinović, pozdrav, brate moj. Vilenjak. Znači, nisi se opametio. Znači, nisi se opametio, dobro. Ajmo, na kraju live-a ćemo da damo jednog moda, može. Pozdrav Neca, Emil, Nikola, pozdrav Nemanja, pozdrav Anes, pozdrav Ognjen, pozdrav Dario, pozdrav. Ludi, pozdrav Pale, pozdrav, bret. Zašto ne igraš na Balkan Infinity? Long story, brate. Šalim se, iznervirali su me tamo oni igrači, brate, i ono, jebi ga, šta da se radi. Ajmo ovako. Evo nas. E? Kaže ovako, prvo što treba promenimo ovu jaknu, brate. Gde si, brate moj, treba promenim jaknu. Zato što mi piše medical na njoj, a nisam medical, nego sam DB, državna bezbednost, brat. Idemo na register. Schar, Adel, 1. Hop. Register. Schar, Adel. Schar, Adel, 1. Okej. Tako. Kaže Barry Allen 1971 06 11 185 create t-shirt, ok, t-shirt mi treba. Idemo samo t-shirt da promenimo, ne t-shirt, torzo jebote. Moja si cela, samo ja vi dolazim da se igramo ko deca. Ti ložiš me na keca. Kad ja uzmem da pevam, druže moj, pa to ti. Hop. Moramo neko zajebano delo, brate. Zajebano delo.
Evo kožnjak. I tišer. Košuljica. Šulja, brate. Vidimo kako stoji. Ovo... Paramedik mora da sklonimo, brate. Gde sam to stavio u pičku, mater? Chain, okej. Naočare, okej. Šta mi je paramedik u pičku, mater? Šta mi je paramedik? Pozdravacom! Vidr... Tišin... Terza... Detaljs... Ništa, treba mi jaknica. Gde si jebao te, Kurto? Gde si jebao ti sebe? Ne! Au, jesam, kloša. Da, onaj... Ne, ja razi vidio, onaj, napravio sam ti ono, održao sam običaj. Onaj, državna bezbjednost sam ti napravio. Upavili tu lajnju sa kamerom za nekih 15 minuta, treba nešto do pošte i tad ću ti pokazati to što sam ti odradio, da bude neko iznenađenje ovo ono, okej. Važi brate, samo moramo popričati posle live streama, doći ako tebe na Discord. Može, nikakav brate problem. Daj brate, čekaj. Eto, setao sam ti, uglavnom sad si glavni u toj država bezbednost. Odlično. Da, evo labamo, matori! Sad ću ja da nađem samo delo. Ja sam čovjek. A gde mogu da nađem one značke, brate, ovde? Gde su mi one značke da imam na ruci na... Značke, to si po decals, decals se to zove. Okej. Eto, brate, odaj, brate, do pošte, pa ću doći za nekih desetak minuta. Odlično, čekam te, brate, čekam te. Samo javi, dolazi, da se igramo ko deca. Šta mi ste na ovu jašu, brate, a? Ne, shit je, brate. Shit je, treba mi neka, onako, direktorska, brate. Sam, brate, državna bezbednost, jebote. Mi smo vrhovna komanda, ako nisi znao. Jakna mi treba, ne može sako, jakna mi treba. Ili sako, može i sako, ja sam red direktor. Ovako. Pants. Ne. Ne, trzo. Ne može sako. Ne može sako, mora jaknica, neka jebačka jaknica. Jebačka jaknica, brate. Nećemo sako, brate. Sako je, ne može da se pucam u sakovu, brate. Nije to. Znači mora da budemo neka nadrkana jakna, kožnjak neki nešto, brate. Sad ćemo da nađemo. Kaput neki, na primjer, ovako. Samo malo otvoreni. Samo javi, dolazim, da se igram oko deca. Opa. Ne.
Ne. Ma može bre, šta ne može bre, ko je rekao da ne može sako? Sako, brate moj. Gledaj sad. Šmekerica. Samo moja spika radi sve zavodljivije igračice. Koji izađu iz kuće da promovišu guzu, žele da me izmuzu za keš za jednu vožnju po kraju, čem otkuca je srca, šatro pažnju ne daju. Nju je kratka suknjica, a ja Roland kolica, nema ništa da mi pričaš, znam da važna ti je pica, ti to želiš muški, imam keš mek za svaku kom si ti fazonu. Ne smatram te ja za ribo laku, cim ni neke drugarice, javit ću se ortaku, nisam te upecao na keš ribo, nego na žvaku. Kako ti se sada sviđa priča, rezervuar pun drsa, pandur može da ga sisa. Buferi ti tresu, dupe visoki te prže. Miri set vode momki i svi uz nas se drže, prođi s nama na crveno da malo cimamo plave, ko na divnjem zapadu cenili su nam glave. Ribali smo malo trave, idemo po neke cave, posle duže pauze primit će plejere prave. Ove godine, izdavači pobedu slave. To? Arms. Nije mi to do ruku u pičku materinu. Samo ja vi dolazim da se igramo ko deca. Moram menjaš košulju, Mire. A znam u pičku, to je t-shirt. Da, t-shirt jedan. To može. Ček. Ne. To i sad Arms treba se promeni. Da, svako možda ne. Tete. O. Imaš hrane možda? Ja mi imam samo ruče, nema hrane. Al druže, al sam ja ubagovo sad ovo, brate. Al sam ubagovo, brate moj, gledaj. Pa t-shirt sam. Torzo menjaj. I t-shirt i torzo? Torzo samo menjaj. Evo, sad samo t-shirt. Staviš tu košulju i onda, brate, menjaš torzo. Svako to je bit će, brate. Ne možeš taj. Ne može ovaj, ne valja. Ne sjećam se. I ti ložiš me na kecam. Ne. To. Onda pantalone. Cipelice. Te? Arms mi je, mislim, ne valja. Valja, dobar ti je. To. Kapa mi ne valja. Kako ide kapa? Šta je kapa? Ket. Helmet, ja mislim. Helmet, jest. Jel, da. No, čega, dobro. Helmet. Treba ti voda, Mire, dumreš. E, to stoj mi. Ne, no, da mi jebeš. Da se stoji, ne. Nemoj da me gledaš. Nemoj ovako, nemoj da. Nemoj da me gledam. Hajde se, čuti, molim te. Uj, ovako, nemoj da. Op. Vi ga general naš. Sad će general, beži bre, pičku materi. Ja sam samo kapu, majka, ne. Šestora dece. Ej! To ja vam zem, vam zemaljac. Nema pale, nema više pala. Da. Samo ja vi dolazim. Da se igramo kudu.
Pepe. O. Če lajvaš? E ti znaš, jel ti znaš, jel ti znaš da sam dobio copyright? Ne se. Al dobro, ne vas. A. Dobro. To, i šta mi on rekao? Detaljce, tako, detaljce. Jest, details. Gde mi je to upičko? Kako? Ispod torza, ba, dickles. D-E-C-L-S. Gde mi to stoji? Ispod torza, brate. A, vidim, našao sam, bre, treba mi... Pomerite se ovo što je ispred mene, pomeri se. Šta ovo, Sprite reklamira, majko. Oh. Nema, brate, nema, jebem u krvu pičku. Gde je bubica ona za uvo? To ti je Air Accessories. Nađi D-E-C-A-L-S. Yeah. Dickles. Ispod torzo, brate, odmah tu to. Stani, brate, gde mi je bubica ona? Kus. Air, Air. E-A-R. E-A-R, jeli? Da, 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 da. I imaš accessories. Nema air, brate, gdje ti je air? Gdje ti je air u pičku materinu? Kako nema, ček sad će napisati me komad. A ne vidim šta si napisao, brate. Air. H-E-A-R, je li? Kakvi krebri, samo... E-A-R. E-A-R, je li? Da, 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 da. Nema. Imaš nešto, accessorist, tako nešto. Pa šta piše, jel piše accessorist ili E-A-R? Sve zajedno, znači i E-A-R i accessorist. Pa šta ide prvo, brate, da znam šta da tražim. Prvo E-A-R, prvo E-A-R. Našao si. Srbio. Tete. O. Večera se spremi za nevjerojatno... Evo je bubica. Da, spremim. Dobar, dobar. Za domaći se spremi večera. Dobar, dobar. Ne, nemoš šta se ja spremim. Imam li značku neku da stavim na pojas i to? U vas oružne pantalone, majku ti jebem, gledaj ovo. Pa desi bre ti Mire bre. Wow, se ružne pantalone, sunce ti pobjeli, čekaj. On nije Mire, on je Bari. Desi Mire. Ćao bre. Kaka Mire? Off karakter, Mire, desi brate. Evo vas već bolje. U VG klasi moramo krasiti. A imam li onu značku da stavim za pojas brate? Imaš brate, to ti je... To ti je vada t-shirt. Nemoj s tom puškom. T-shirt? Znači mora menjam. Da, da, da. Mir. Aj, gdje ti je to, brat? Ovo... To moraš šaltati, eto vidiš. Da, a imaš i još bolje. Samo šaltaj. Zete. Ili... Hop, hop, hop. Ova! E, eto. Imaš i sa značkom, aj još. Idi još. Idemo. Ova. E, eto, to. Sad ovaj sako, brate, sve ti user. Jedi ga. Ovo... A što se robočeš, koja? Iskreno, brate. Ovako, general da budeš. General. Jebote, general u pičku, gledaj ovo, sad ste me sjebali. A, šta se uradio, brate moj? E, to ti stoji. T-shirt,
to. Jebo, ti išao kad si ti sve usro. Druže. Tebi se ništa ne vidi. Aj, naću sam nešto. Moraš sve da vratiš, torso 2. Moraš vratiti. Taj košuljicu neko piče. Ne može sako otvoren, majk mu jeben. Set. Ko je to tvoj torso? Jao. Sad ne znam da li je 50 ili 58, proveri. Sad ću ja provjeriti. Ma ne možemo isto da se obučemo, brate. Moramo, brate. Ja sam glavni. Pa nećemo šareni biti. Yeah. Stani, jebem u krv, pičku, ja jebem, jebote, torzo u usta. Ete. Da ću nešto. Ja sam majka, to, šestero dec, mi treba jak muškarac. Nemamo da me gledaš, bre. Gde da te gledam, u plafon da gledam. Set je tebi ova, jer ti ova imaš, jeste? Tako. Da, taj. Uzmi i ti, pošto ja nemam, mislim imam pancir. Meni se to ne vidio od pancira, uzmi. Uzet ću ovaj. E, taj mire. Ja sam majka šestodeca. Ja ću ove boje biti. Ovo je Kosovo, Srbisko. Mir. Arms. A? Jel treba promenim arms? Se obučem ja ili... Obuči sam. Ne treba pantalone. Hajde dođu vamo. Uzmi. Obuči se ovako ko ja, ali staješ plavo gore, ovaj... Plave, ove... Brate, će stajem samo neke druge... Ono, brate, pantole. Ne, pa ovako ko ja uzmi, sve samo gore promeni. A gore stavi isto ko ja ovo, ali druga boja plava ne bude. Prva valjda što se naša. Hvala, sine. Evo, može ovako. Ne sviđa mi se ovo, brate, ne sviđa mi se ovo u pizdu materinu. Šulja mi neka treba, brate. Ajde, mogu si ono. I feel good, ta-la-la-la-la, yeah! Tete, koji ti torzo? A? Koji ti torzo? Torzo? Pa pogledaj, da li je 58 ili 50. Okej. 50 ili 58, pogledaj. To arms. Ja mislim da je 50. Evo, to ti dobro stoji, samo promeni pantalon. Ruke nema. Hvalim se, 50 dana. Mislim da je ovo dobro. To, pantalone. Te. I patikice. Sete, ja ništa ne... Ne vidim ovdje. Nemoj da staješ torzo 2, skloni torzo 2, idi samo torzo 1, eto ga. Ta cipelica neke dobro. Tišno. Da kažeš? Tišno. Tišno, nema potreba za tišno. Dickles, nešto to? Ma jok, samo pantalone, cipele i kapa. Pantalone, brate, koji ti broj? To je to. Ja sreći. 24, brate. Evo, gospodine general, ja sam spreman da obavljam dužnost za vas. Pogledajte me samo. A gdje si ti pošao, sine? Maskenbal neki, jel? Nemojte me vređati, gospodine generale. Skinut ću masku ako treba. Državna bezbednost, čekaj promenim naslov streama.
Naslov streama ćemo da stavimo. Samo moment. Naslov streama. Postao sam šef državne bezbednosti zagrade DB. Daj neko š veliko, treba mi š veliko, brate. Može neko da mi ovdje da kopiram, brate. Daj napišite mi samo š, brate. Ko zna, ali pravo ono š, brate. Sa onom kukicom gore, brate. Opa, to. Bengalka, fala. Kopi, postao sam šef državne bezbednosti. Odlično. Super, majke. Ide to, ne treba, to. To, fala. Idi samo napred, nemoj nazad. Gdje nam je baza, brat? Treba to naći, možda ova zgrada, FBI. Mi nema audija, brat. Gdje mi audi, čovječ? Deser. Kod auta novog pauka nije. Impound, vjerovatno. A nema ga u garaži, uopšte ne postoji, kao da ga nema. Daj neko vode ako ima crču, brat. Nema mi sa sebe, brat. Čekaj, idemo da pokupujemo sve to. Ovo je policija. Alo, sine, mi smo policija. Pa evo još jedna. Hajde, set. Ajde, vozi. Uzem i ovo, ajde, sedaj ludako. Balkan Kingdom, brate. Sedni. Pešta sam. O, gospodine šefe. Ja sam Luka Ristovski, gdje si Luka, gdje si brate, Amerikana. Ovaj server previše laguje. Meni ne, brate. Ajde, uzmi pare da uzem ovo, hrani to sve. Imam ja keša, ajde, vozi. Tek moram ja na brzinu. Idem ja. Gospodine, da mi se odlužite... Pozdrav za Podgoricu, brate moj. Pozdrav, Pablo. Što nisi na Infinity. Pa nisam, brate, zato što iznervirali su me igrači tamo, brate. Hvala na sumu, brate moj. Možda se vadi iz banke. Da, ajde, sete, brate, brže vozi, umreću, vozi, brate, pravo sam. I ja ću crći, jebeš mi mater. Ne ja može se diže pravo. Pare. Ma imam ja pare, ajde, samo pocrkat ćemo, rekao Kjerović ćemo pomreti. Ajde. Evo ti prodavnić. Prošao si. Evo ima i vod. Samo pravo, ajde. Gle ovo. Ko je ovaj? Lupa, šalo. Stani da ga ubije, molim te, stani, vidi. Ne lupa, jebote. Evo, ubit će se sam. Sad ću ja njega dubio, skoro stavio. Sad ću mi sa čekušu napravio. Pa poubijat će nas set, sine. Kako smo krenuli. Neću, ne brini, ja sam prosto. Ajmo, lajkujte live stream. Lajkujte live stream, idemo na 200 lajkova. Ajmo. Evo ga, sine. Server je zbagovao. Kako da kupim, brate? Treba restart. Sve je zbagat. Tu na plavo, brate, ja nemam pare. Server je zbagovao, treba restart. Mi ne možemo da dižemo pare iz banke, još ovaj... Nema me komanda. Moraš ići i buy, valjda. A ne može, server je sjebao.
1, 2, 3, 4. Mora restart. Sve, sve su ove skripte za bago. Au, šta si radio, Stifler, jebem te usta. Pomrat ćemo svi. Ne, ne radi ni jedna komanda. Daj, ima li ko hrane, daj, pišite na Twitter, brad. A ne bi mogli ni da se daje. Prvatno. Ja u inventoriju nemam ništa, brad. Sete. Ja imam samo pušku, a? Daj mi broj tvoj telefona. 421. Ne radi ni ovo C. Ne radi ništa. Ne radi ni poziv, brad, šta? Sve je sjebog sad kada mi ubaci ovu državnu bezbednost, brad. Kako je meni rekao? Aha. Neće ne poziv, neće jebog. Nemoj mir, nemoj mogu. Ajdemo bar da nađemo lokaciju dok, dok ovo ne sredimo. Mira, znači, bolje u caku za nišanje. Ne znam, brate, sad mi je nek malo rekao točkić onaj da pritisam, ali neće. Znaš kako ideš, idi first person. Jesam. Jesi ušao? Jesam. E sad idi scroll, samo scrollaj. Šta da scrollam? Samo scroll, brate, na mišu. To onda mi menja oružje. I nišani, i nišani u isto vrijeme. Nišani i scroll. Aha, evo. Aj, ja sad jebem. Nemaš ćeš mene. Kako ćemo da izginemo, druže? Gdje smo retrovizori na haubu, brate? Gledaj ovo što lozi, ja, ajde. Yeah. Sedaj. Smo mi smećer ili držana bezbednost? Da, čija. Ček, sad što nađemo lokaciju. Kada ste muziku, šefe? Ja nam ode baza, možda ABI. Meni je muzika isključena, isključio settingsima, brate. Gde nam je baza? Ne znam. Valjda ode ABI. A gde je ABI? Čest. Ne može nam biti ista baza nama i FBI-u, da se rovi. Ne može, da. Pa, ne znam, brat, to je jedino gdje može biti. Mi ćemo biti nadležni za FBI, brat, i za policiju. Doćemo posle da vas karamo! Kako ću da ih postrojimo? Ima da ih postrojimo, sine, da uzmemo onaj prison bus, brate. Zatvorski autobus, da ih postavim sve autobus, vodimo i sve tu planinu na vežbe, sine. To, to. Da trče, da rade sklekova, da vidimo kako su obučeni to. Pozdrav, Mičko, brate moj. Samo evo, ja vi dolazim, da se igremo ko deca. Kako ide dalje? Sa levo opet. Dalje. Ma nije tu naša baza, nema. Nije, još pravo, još pravo. Jebem ti sveću, jebem. Alo, sine, jesi ti retardiran? Jebem te usta, govnava ja! Jebem mi te usta, žvalava. Izrafalaj ga! Jebem mu sve po spisku. Vidi, ne. Reta, puši se te kurac! Puši se te kurac! Jebem te usta, i tebe te jebem. Ode 65.000 iz džepa, sine. Pa pucaj te jebem mamu u pečku. I joj, krv ti jebem. Ma pucaj, ubij, šta šta pucate, rokaj bre! Pa nema ništa, ja sam... Joj, sve Đurđica, pozdrav. A ova me ubi čovjek, uzmi mire bananu, nema da se nerviraš, brat. Uzmi cigaro, mire. Neću cigaro, sad ću bananu, brat. Sad jedem banane samo, kao pravimo imo. Ujebem ti krv, ti jebem. Joj, stream snajperi. Jebat ću vam mamu, bosle! Vi bi da se pucate, jeli? A, pucat će ti u mozak, sine. Aj, paši, sine! Dok te nisam ugazio, koliko ovno jebem mi te usta. Sam vas pobi sve, e, moji ljudi. E, da se makar ima pištolj, prosopiti mozak.
E, a znate da imate sreće što ne mogu da vas pretresam za boga ovo server. Ej, ti imaš sreće što nema admina, sine. Bo boli me kurac. To? A što, šta sam ja pogrešno uradio? Pa to što malo stream snipe, da? Kako sine ti mene da lutaš jeban tusta kad ne radi ništa? Šta ćeš da lutaš? Obre, stream snipe, bre, sam te pratio kolima i si rekao stani da ih pobijem, stani da ih pobijem. Pratimo te sve vreme, ceo put. A, jer me pratite, a? A. Što me nisi pobio sad? Jesi teo da me pobiješ, što me nisi pobio? Čekaj, ne mogu sad, brate, sad nisam u mogućnosti, trenutno. Al posle ću te jebat. Aha, dobro. Ajde, ajde. Čekam te, dođi u mafiju, zemunski klan, čekam te, slobodno dođi. U, volim ja zemunce, ajmo, brate, volim ja zemunce. U, zemunci, braće, obožavam ih, brate. Al da ih jebem, druže, al da ih jebem! Da ne, idu u pizdu, mate! Stavim pare, jebeš slavu, tunim samo džep, čuvam glavu. Koliko sam zajedan i koliko sam luda, ko žele znati nego nekog ne me ukude. Mi samo mani, mani, mani dok sam tu, za tu, za tru. Cipalo me kako li ima vrcani me kako ludo repa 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 repa. Državna bezbednost, general Mira na dužnosti, brat. On duty, brat. Ubiše me kao kjera zemunci, brat. Kako ću da ih istrebim, sine, kao vaško ću da ih istrebimo, brat. General, znaš. Samo ja vi dolazim, da se igramo ko deca. Hvala. Ode 65 kama, vratit će mi te pare, mora boli me kurac kada je zbago server, brat. Šta? Zvižde mi muda, brat. Marko X3, kako nisam čuo, brate, mile, si lud. Kako nisam čuo, brat, pa ja sam na skill arena direktor, brat. Ne igram bez veze, brat. Zato što su me iznervirali tamo igrači, brat. Ne mogu escape, ne radi escape, brat. Može port kod, kakav port kod, brate, ne znam šta ti je to, brate. Burek sa sirom, kakva pomoć, brate, da čujem. Pomeri facecam, more, nema da me smarate za taj facecam, brate. Pomeri vamo, da god da stavim vama ne valja, brate. Stavi ga na luster, ga stavi. Koji je to server? Balkan Kingdom, brate. Malo levo. Pa gdje ćeš levo više, druže? Gdje ćeš levo? Jesi se opametio Gaming Shoals? Pričam ja sa Žiletom, nego Žile se malo, brate... Žile malo otišao, brate, gore, razumeš? Na visokoj nozi, brate, šalim se, pričamo, brate, pričali smo sinoć baš telefonom. Jebali smo mater jedan drugom i posvađali smo se i... Sad ću pravim diss track na njega, brate. Luka, dobro sam, kako s tim? Bio sam u bajkerima, supi, aj javi se pa ćemo vidjeti, brate, bit će mjesta za uvek za vas. Ne igram za Balkan, na Balkan Infinity, brate, jesam kapetane. Pa nisi, čim pališ kaps, ali ajde, evo, vratit ću ti moda, brate. Nemoj da pišeš više na tačkice, brate. Kad dolazi ovaj, brate, daj set, zovi ga, imaš ti broj njegov, jebote. Set. Set rip. Set rip, brate. Može, Ultra. Biće i Outlasta, brate. Nemam broj, brate. Gdje je Stjuka, brate? Gdje je Stjuka da mu dam moda, brate? Jel' tu Stjuka? Evo ti mod Stjuka, brate, da te prepoznam lakše, brate. Ne moš ući na server, zbaguje ceo server, ubacio nam je, brate, državnu bezbednost, brate, od sad smo mi državna bezbednost, brate, DB. Idemo da jebemo pandure, brate, i FBI. Znači, uzimamo prison bus, brate, onaj za autobuski autobus za zatvorenike, strpamo ih sve u autobus, vozimo ih na Mount Chiliad, brate, da trče, da rade sklekove, zgibove, trbušnjake, da pevaju, brate, leva, desna, jedan, dva, leva.
To, brate, ima da i karamo, brate, ima da karamo. Familije, hvala na subscribe-u, dobrodošli na kanal, brate, ajmo palite like, idemo na 200 lajkova. Bacite taj like, brate, čekam ovog ludaka da restartuje ovo. 181 lajk. Ajmo još 19 lajkova. Ajmo, brazeri. Pusti skin si jebeš i za koje pare. John Production... Evo ti, brate. Aje, John Production GL na modu, brate. Ne igram na Infinity, brate. Si banovan na Želetovom serveru? Nisam banovan. Nisam banovan, brate. Pozdrav, Danko. Aj, sad nemojte, sad tražite svi moda, brate. Snimat ću, brate. Marko X3, budi aktivan, samo i vidjet ćemo, brate. I otkrivajte ovo, brate. Au, pičku materinu, brate. Au, pičku materinu, neka ide. Čekaj, da li tabujem, brate. Opala! Stani, pare, jebeš slavu, punim samo džep, čuvam glavu. Koliko sam zajeban i koliko sam luda, požara zlati nego neko gurne me u kuda. Mi samo mani dok sam tu, za put, za tru. Cirpalo ma kako li ma brata, nime kako do repare bro, bro, keš, puni klub. To mi smeta, hvala Stjuka, brate moj, na donaci, veliki pozdrav za Stjuku, brata mog, neđe, brate moj. Pra, pr, daš, šta, mani. Pozdrav, joco. Stani pare, jebeš slavu, punim samo džep, čuvam glavu. Koliko sam zajeban i koliko sam luda, bežele zlati nego neko gurne me u kuda. Mi samo mani, dok sam tu, za put, za tru. Cipalo ma kako li ma vata, nime kako ludo repare bro, bro, keš, puni klub. Hvala Markare na donaci, brate moj, ubacu ti nikakav problem nije, brate, znaš i sam znaš, brate. I sam znaš. Čekaj samo sekund. Kad li dolazi ovaj u pičku, umatr? Kad li dolazi u kurac krasni? Baka. Čoda! Čoda! Mire! Set! Skidni papa! Samo haslo, samo haslo. Sada smo u gasu, sada. Smo u gasu. Samo haslo, samo haslo. Sada smo u gasu. Vidi, moj se trasu. Odem prvo ja u Prag, zatim posle toga grad. Završem priču veću, posle kupim Armani sat. Svi su hasleri do moga, kada dražim i sto som. Nikad nic sam fake, groba, mi su skroz kek, go, spoda. Oblačim Gucci, vas dobro mi kući, nemoj da se kući sedi. Juči tvoj riba na puši, pa malo se guzi ti zajeba Luci, al bole nas kući. Svima koji nas prate, ostalima koji ne. Nisam stvarno ozbiljan, tvoj ribi sam gotivan. Influencer kome telefoni zvone. Svi znaju kome sada zove. 5 zvezdica restora nosim samo štikli rano. Vadim soma evra, pazi na zdrav, jer sam tvojom mamom. Samo haslo. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo haslo. Sada smo u gasu, vidi, moj se trasu. Sve se kao bulja trese, a ja prefit. Plivam bitom sa bez veze kao delfin. Po Evropi ide, misle da sam ledi. Sve je ljubinih boja, a pogotovo šta? Moj evi. Upalim lagano insta, uskačem, udijem ribi. Kada me vidi, dobijem blok, nemam gde da ga vidim. Iz Tomija izbacim soma, iz gasa ispucam story. Riba se javi i hoće da bavi, a brzo ko drugi ko Sonic. Redovno kuliram, full je punim sa njegovih suštice piš. Nije kraj, čekam, se jave, spozoru še rave, kada bata vadi ljubičice. Više voli moje cveće, nego cveće koje donosi dečko. On je voli, ja je jebem, še ila kod tebe, se miro neko. Samo haslo. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo haslo. Sada smo u gasu, vidi, moj se trasu. Samo haslo. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo haslo. Sada smo u gasu, vidi, moj se trasu. Nije baš komplikovan tekst, zar ne? Samo haslo. Sada smo u gasu, sada
sada smo u gasu, vidi, vidi, mo se trasu. Jebem u sumporu, pičku i GTA 5, evo ulazim ponovo, možda će malo da zabode dok bude očitavao 5M, brate, ali ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Ajmo lajkujte live stream, idemo na 300 lajkova, ajmo na 300 lajkova, pucajte te lajkove, brate. Ajmo, pucajte te lajkove. Favorites, nema ništa. Server. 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 Oko mene ganđa, svuda ganđa. Rizla puna skanka, puna skanka. Alo, mi vratiš moda. Evo ga, evo ga, evo ga. Ljudi moji, nije rip, brate, nije rip. Nije rip, samo refresh, brate. Refresh samo, brate, samo refresh. Ovo me jebe Streamlabs, brate. Ovo me jebe Streamlabs, brate. Jebe mu mater. Au, pičko mater. Set, jel, šta je sa serverom, set? Daj set vidi šta je sa serverom, brate. Upalim lagano Insta. Mora... Šta kaže, mora... Mora tr, brate, DDoS, ne znam gdje je Stifler. Uđi tu se. Ajde, ulazi. Ček. Connect. User entered your channel. Evo me. User left user your channel, moved out of your channel. Alo. Mora tražim ovog Stiplera. Pa ja ne znam kako vam se javim. A rekao je doće za 10 minuta, prođe sat vremena, brate, sjeba mi live stream, brate, mile. Sad ću vam spavam, ja vam. Imaš Discord njihovo? Imam. Hoćemo na Discord? Ajde, ako hoću. Ček, samo ti pošaljem. Ajde, čekaj da im daću. Drži ovdje. Otvori mi, pijem. Uđi. Čekaj, čitava mi sranje, brate. Ajaj, tu sam ja na Discordu. Sad će set vam dati, daj link Discorda na chatu tamo, brate. Evo, sad ću. Jel ovo kopiram samo i... Da, možeš i tako da uđeš. A mogu li copy i ja na add server? I join? Možeš. Join? Ajme, ušao sam. Gdje duđemo sad, u koju sobu? Voice, evo ga, Marks. Marks! Ćao, Marks! Gdje si, brate? Šta ima? A, ništa. Evo ga Stifler na Discordu, brate. Hala, AFK je. AFK je. Sera mu se usta. Evo ga, sve to njem. Mire, original. Jesse Mire. Jesse Ljubiša Gozdenoviću. Kako je Mire, brate, voj? Loše. Ali je mu. Jesse Mire, ljubim. Jesse Mire. Jesse, brate. Joj, brate, samo znači da se apa, neke sitnice, sad sam se ja bio javio Jaško, kaže Jaško, trebaju se neke sitnice male popravi pa će biti apan. Ima problem sa hostom. Ne iskače donacije, sad ću da vidim. Mire, kad ćemo Sampa? Čekaj. Nikad. Ja budu Sampa. No. Kako bre, ne iskače. Čekaj. Poslaći ću ja free donaciju, Mire, da vidim. Ma nemam free donacije. Jaj, vidi, zato što sam promijenio scenu, brate, promijenio sam scenu i nisam. Idi u pičku materinu, Stjuka. Idi u kurac, brate. Ne radi donacija na intermissions. Sad radi, brate, sad radi, zato što mi je bila promijenjena scena, brate. Markan donirao, nisi se ljudima pohvalio s novim overlayovima. Hvahaha, Markan, brat moj. Markan, ovi overlayovi su od Markana poklon, brate.
A Stjuka donira 20 evra i kaže bolje da danem tebi nego što sam dao žiletu za ORG. Hvala Stjuka, brate moj. Jebote, Stjuka u šupak. Evo ga, klošar, stigo, brate. A jebem u krv u pičku, kako sam se sjebao, brate. Nisam ubacio to za, za ovu drugu scenu, brate. Nisam kopirao, izjebao sam se. Hvala ti, Stjuka, brate moj. Gle, šta je ljudi u vojsku? Sad ću neko rušiti, izgleda. Hoće li doći ovaj Stifler, brate? Ma ja sam upisao i u DM i sud je ništa, čovjek. Ima li broj neko njegova? Ja ne. Ma ne. Moraću pitati. Drago, pozdrav, brate. Mire, sme moda pozle. Ne može mod, brate. Gaming Show, Liš. First TV, brate, Liš. Ne može, više budeš moderator, brate, jebi ga. Liš. Pička si, brate, ja ti vrati moda, jebote, ti mi pišeš tu rip. Mire. I opet trola, brate, gledaj. Ne znam koji mu je kule. Mire, može pitanje, Mire. Daj, brate, mene prosto stacionice bez razloga. Ne znam šta mu je, brate, bio je dobar, brate. Bio je dobar, majke. Začepi mjuta ću vas sve kod bude smaru. Udarila mu sperma u glavu, brate, udarila mu sperma u glavu. I love the seven. Tišaj, brate, nema, brujem se duplo, brate, izaću ja da de. Daj, da, Stjuka. Mjuta sam ga. Eto. Gde mi je Stjuka? Ode. Izašu. Ti jedan ga usta ga je. Esegović. Evo ga Stjuka. Ma išao, zvao sam Stiflera. Šta kaže? Čuti čovjek, izlamo sjebu se mik. Sjebalo mu se srce. Jebem ga usta, sad čekam ode ko majmuni bez veze, brate. Ja napisao, evo sad ću riješiti, dobro. Pitaj, brate. Deferin, konak. Izgleda može se uđu. Sad će biti up. Samo da oni kao neki mod nešto treba da im se uploade. Evo ga. Može se uđu. Up. Ulazit. Mire, može pitanje? Kaži. Koje slušalice koristi? Gambridge neke, brate, obične slušalice. 1000 nara, 8 evra su slušalice ove, brate. Uže, ne mogu jerat, Mire, tako dobro radi slušalice, ja baš u... Pa nije ovo auto, brate, da loše radi, da mu se sjeba akumulator ili anaser, brate. Ovo ili radi ili ne radi, nema tu loše i dobro, brate. Evo ga, Sif. Šta je bilo, to nisam bio tu tek sad došao. Bug, brate, bug. Kalapsir radi. Nije jedan bug, brate, nego 300 bugova. Ne može se kupi ništa, ne može se dignu pare, nema ništa u inventoriju, brate, ne, ništa. A, brate, onaj patron što smo imali meni isto koji nisam platio na vrijeme. I brate, skinuli brate patrona i sve se sjebalo ocinuš na sebere. I sad sam brate opet zbacio na Mire. Jo, Mire, ti izgleda mora opet. Mire. Kaće... Stjuka! Kaće skill arena. Šta je Mire? Ja da sam znao da je refreshim, ja bih refreshovao, brate, nisi ovo mora da radiš, brate. Stvarno nisi ovo mora da radiš, brate. A, jebo. O, druže, hvala ti, brate moj, hvala ti, brate moj. Ljubite, brat. Znači, ljubite, brat. Mire! Je. Al si skočio, brate, kad ti je stigla donacija, leba ti poljubim. Zato što su pojačane mnogo, brate. Što ne može. Što? Neka ga, brate. E, kad će... Završim live, iznaću. Sam. Neka Mire ga mu ne mogu sam. Uđi na server. Mire korumpiran. Ulazim na server, ali moram izaći sa Discorda, brate, jer će mi ajde. Lagovati. I ovdje se za kompiran. Mire korumpiran. Aj, Mire. E?
sad će izgleda opet malo zabositi live stream, ono zavrteti se, ali će se vratiti kroz nekih 10-15 sekundi, barem bi trebalo. Sad ćemo vidjeti. Sad ćemo da vidimo. Stjuka, brate moj, hvala ti još jednom na donacijama, brate moj, izvini što se ona prva nije vidjela, brate. U prvoj je lik dao 20 evra, brate, u drugoj je lik dao 20 evra. I copyright. Sam dobio najavi. Mire, jebem te. Jebi me, brate. Mire, pička. Pička sam, brate. Nemo, neka ih, Akiša, ne veze, brate, opušten. Kad se završava live? Šta druže, da se završava, tek smo počeli, gdje ćeš nas? Što nećeš da nas gledaš, brate? Sad kreću akcije, brate, DB je stigao u grad, brate, državna bezbednost, brate. Mire, Set, Markan, Stjuka, Stanko Božović, hvala na subscribe-u, brate moj, dobrodošao na kanal, ajmo, palite like, brate. Jesi normalan, druže, jesi normalan, majko, da si normalan, da li si normalan, brat? Da li si realan čovjek, jebem ti krv? Pele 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 pele. Pele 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 pele. Au druže. Pele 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 pele. Au druže, znači nisi normalan. Pele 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 pele. Pele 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 pele. Pele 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 pele. Hvala ti brate moj. Znači ajmo u chatu brate srce i Stjuka brate, za Stjuku brata našeg brate. Subscribeujte se na kanal kod Stjuke, ko nije moderator je kod mene. Znači ajmo bacite subscribe kod Stjuke brata i srce za Stjuku. Ajmo brat moj. Hvala ti Stjuka puno, brate. Pele, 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 pele. Stani, nemoj me zvati da završim registar samo. A ujebem ti sumporu pičku, registar. A ujebem ti, ali mi drkite ruke, brate. On je lud, brate. Majke moje mile. Majke moje mile, on je lud. Ajmo ti ponovo tvoje odelo. Bože, da li ovaj četno, majke moje. Idem ja da vidim Stifler gdje staje u bazu. Šefe, ja mislim da čovjek nije normalan. Majke mi. Ti, majke mi, jel stvarno nisi normalan, druž. Stvarno nisi normalan, kurim ti se, brat. Au, ludaka, majko, sve to. Au, brate mile. Evo me, u boljem iznadžu. Op, op. Šta sam nosio ja, set? O, evo ga general naš. Torzo ti je 58. Moj što sam imao, jeli? Nije, 50 je. Pele, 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 pele. 50 je. Jel moj što sam imao? Pele, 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 pele. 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 Pele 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 pele. Stjuka! Jesi normalan, bre, ti? Jesi normalan, ti, sine?
Tu, brate, ti mene izgleda ne znaš, a? Aje druže, nisam... Ovo je sitno, sitno buraz, sitno! Nek ostane na sitnom, ljubite, brat, znači... Skonji se sa live streama, ti izađi sa live streama, brate. Alo, ala ludaka, brate, ali mi drhte ruke, majko tjeve. Aj, bit ću in game, samo neću više streama. Znači, izađi sa streama, brate. Napolje. Ajde, ajde, Stifler, pokaži ti je to. Šta je, znači? Mire! Ajde mi... To mi ne uči da vidiš facecam kod brata. Znači, brate, facecam kidao. Samo da namestim, brate, delo, molim te, samo minut jedan, brate. Ajde, ajde. Au, druže moj. Eto. Stjuka drogu radi. Jo, Stjuka je majka šestero dece, ljudi moji. A? Meni treba jak muškarac. Šta? Au majko, čak nije... Broj da mi daš od telefona. Broj od telefona? Da. 4-2-1. Au majke, nije mi dobro, punem ti se. O, lud. Ajde Stifloru, pokaži gdje je baza. Da, pomeri se samo koji ispred mene. Čekaj, prvo moram da skontam gdje, pošto ne znam nija. A? Zaboravio sam. Ne znam. Zaboravio sam gdje, ja bi ga morat ćemo je tražit. Ja, ne seri sad, ja. Ja sam majke im zaboravio, vratite, nikad sam ja tu jutro sve, nisam bio dobro na klas. Ajde puni, napuni ovog, healuj ga, crpio od vode. Beži. Koga? Mireto. Tek sad što. Uzmi jedan ID, čekaj, 16 i 14. U buduće, kupujte hranu. A nije moglo malo pre, mi kako se zove, mi otišli u banku kad ja vidim ovo što se digne, pare s bagama bilo sam. Iberu. Reci ti bat, šta treba? Možda mi kažeš koliko mehaničar ima parova i u sefu, da si sjetaš pa da kažeš. Ne mogu, brate. To nije moja obaveza, da znam koliko imate parova. Kakav ludak, majko ti je. E, ti ljubčaš, ti sljubačao sam glasno, možeš doći malo, brate. Znači ti on. Da dođe vam, brate, možeš. Eš, ti sa mnom večer pričao iz Trepidija za ovaj posao gdje je ovo što vidiš. Kaki posao? A to si ti, Stjuka, izvim, brate, ništa da si mogu. To je Stjuka, on je majka šestra djece. Meni treba jak mire. Nema da me gledam. Evo, neću, boga mi, neću. Nemoj da me gleda, ne. Neću, boga mi, neću. Može, brate. Može, sa onim strelom crno. Kapice je, budi. Ali može, stavi i pritisni K. Pritisni K mask i skini masku ponovo, isto tako. Ako imaš masku, ako nemaš, onda jebi ga. Nema, neću. E, jebi onda. Juče sam imao u plavu kapicu, danas ne imam. Sam lep. Reći kao materinu. Ja sam lep. Ebe mu. Pa ti si ružan i vako inako ti ne može budeš lijep. Da je, hoćeš se tučit. Da je, hoćeš se tučit. Hoćeš se tučit. Dužvan. Joće. A uvale ludak, ljudi moji. Tako. A u majko sveta, majko sveta. Tako je Mire, bravo, bravo. Jebite Mire taj u chat. Mire šupak, hashtag Mire šupak. To vam je Stjuka rekao, znači svi. Pitanje je da li sam ja se čuo s nekim od vas. Nisi, razumiju. Mislio pečko materijera bežo pečko. Aj, šta mu rekao? Evo. Mislio pečko materijera hoćeš mi kurat vam? Patokranac. Mire šupak, jebem ti krv bitku.
A ovo je... Co ljudi? Šta je ovo, pa dobrana? Ako momci se... Ajmo momci se ovako, ko nije sa njima neka se udalji da ne bi dijelio banove bezvezde. Ko nije sa njima se udalji odavdje? Ajde razlaz, ajde ide rollbillet. Ajmo, bježi mršu da. Samo spamuj. Ajde i ti, ajde bježi, šta gledaš, kloni se jebote. Te... Stipler, kako to razgovaraš? Moram da razgovaram sa njima, tako nisu bolje. Nemoj da me prebiješ, molim te. Uzmem ova kanister, te udarim u glavu. Nemoj jebote taj kanister, vidi ga, jesu crvene boje. Stifler? Reci oko. A gdje je moj brate, Q7? Q7, šta je sa njim? Nema ga brate ovdje, ne postoji. Samo možda je se vratio, možda je bilo zbog buga brate. Nema ga brate, ne posjedujem ga uopšte. Provjeri li ga ima u garažu? Nema ga u garažu. Nema. Nemam ništa. Pa ništa, prodaš ti, brod. Ko to svira, gle onog? Balkan Kingdom, brat. Da! Pičko Matelinu, ugasi to! Ugasi to, Pičko Matelinu! Probit ću ti gome! Ema, čuješ ti? Aj, Šegović, brate. Aj, brate. Ne možemo, brate, ja se na Discord, ja ti pišem. Ajde. A? Ma kak' je 300 evra? Šta pričaš ti? Nemoj da te sanjam. Sjebo je begoa za 2 minuta. Koji 2 minuta? Za minut, brate. Šta će te bi kanister? Nisam na Infinity, brate, nisam na Infinity. Iznervirali su me tamo igrači. Aj, ti prijatelju izgasi ako možeš. I kako. Ćao moj, im jebat mater u pičku. Ko pičku? Jel su nam našli bazu? Nisu, mora idemo mi da tražimo. Ja sam meser, ja sam meser. Čimo ovo brate sa serverom što se dešava, jebena zato baza ništa. Ajde. A kaži mi, lamubac je okolo neka, jeste? A, da, baza i kola. Ništa, ajmo mi, čija je bembarica ova, možemo da uzmemo ovog BMW-a, brat. To mečka. Kako da ne smemo šefe, uzmi sve, bolje te korac. Sedaj. Nema mesta za sve, ne možemo svi da sedimo. Sedaj ube. E, pičko materinu, sad ću nađem auto. Sedi u gepek. Idi u gepek, daj u gepek, stjuka. Ujebem ti. Alt Q. Pa jesam, unutra sam, gdje je pomerecov, vidi. Ujebe, pijes. Tako, svi smo stali? Aj sad, vozi. Jel može? Može. Kako je u gepeku set? Uale benga, brate. Evo, neko je stavio ovdje govno. Pičko materino, nema ljupeš u gepek, izbij mi kičmu. Ču ti sad prnem unutra, će se utušiš. Ne može, brat, ne može, tako ne vredi. Ajde vrati pa da uzmemo auto drugi, aj set. Evo ga, lego je, mrtav. Tu je. Vrat, sad će ispasti, brate, polako vozi. Da uzmemo. Polako vozi. Neće ispasti, juče sam ja ležio, ništa ne smiješ stiskaš. Pa idem, aj set zajedno, ajde. Nemoj set sam ništa stiskat, kako si lego tako ostan, tak sam ja juče. Evo izgledat ću padne. Nećeš padneš, samo sedi mirno. A gdje da idemo, brate, gdje da tražim ja bazu? Pa nemam pojma. Pa idi, vozi u krug. Kako da znamo gdje nam je baza, brate, ja ne znam. Da nije ovo plavo, brate, a? Ma na mapi negdje. Pa ne znam ni Stifler gdje nam je stavio, brate. Trebalo je vidjeti koje su bile ove kurce na mapi i onda vidjeti koja je nova. Trebalo je, brate. Kuraca. Ima FBI, ima policija, nema naše baze u pičku materinu. Da nije ovo naš, ovo veliko. Jebat. Jesam. Jeste kurac.
Jeste kurac, ja kažem, jeste kurac. Koje znači ovo, idem ovdje, jeli? Pogledajte, možda. Ej! Polako! Ne boj se, drži se. Parking, nemoj tamo mi. Samo se drži, nećeš dalje od GPK-a. Da se drži za kurac. Ja kad vozim... Drži se za moj kur... Privati me za muda, stifle... Ti... Privati me za muda, set... E, sad se privatite svi za muda. Ti boga drago. Sad se svi za muda privati. Vrti mi se u glavi. Vrti mi se u glavi u pičku materiju. Jao. Crko je. Sjet, jesi me faču za kuljac? Pičku mater... Ispalja mi kapa. Pičko materinu, gdje će stanemo svi u... A kurac, gdje ćemo ovdje, ne može ovdje, brate. Gdje ćemo tu? Opet... Sad ću uzem onaj... Znaš kako ćemo, da, mora da se razdvojimo, brate, daj da se razdvojimo, pa ko nađe bazu, neka se javi. Što će? Evo je dan ovdje, ajmo sa njim. Ajde, daj, razdvojite se. Dojte, pičite vi, ajde, čekaj, sedmi, pičite, pičite vi, tražite i ako nađete kako vi zovite, kolega. Brate, 786, 686 mi je broj, ajde. Še doj, konac, brate. Ajde, gazi. Ajde, gazi. Bozi, Miško, tražimo bazu. Da pratimo njih ili... Imam ne pljuga. Gleo njih, gleo njih. Fajn, čovjek. Ja mislim, di je ja mislim, znam di je baza, ako se sjećate, brate, na nekim drugim... Ajde. Hvala, Leon Mariću, pozdrav i za tebe, brate, možeš. Ne imam, imam jednu. Onda cepaj tamo. Kako sam ga brat sebe označio srke. Aj, aj, ljubši. Ne vidi da nije slučajno gore. Pozdrav, brate moj, pozdrav Staniškom. Set, jel se sjećaš ko sam? Da. Ljubiša, bre, Staniška. Seća sam u kurac, on samo kaže da se sjeća. Pite ga ko, on neće znati da ti kaže. Ko je, ej, popanovan je. Čekaj da vidimo ima li na mapi nego da... Znam ga kako ga ne znam. Ne, ovdje mire, ništa ne. Ima mapi, ja ne. Au, Stifler, kaže Stifler, zaboravio čovjek. Ima, brate, mi čistimo PD i FBI, brate, ulazimo unutra, znači, svi lezi dole, širi noge, ruke gore. Mire, brate, imam mogu kod tebe. Vidjet ćemo, brate moj, polako. Samo, samo da tkarim, sad začekaj, začekaj, začekaj. Ovo ne mogu, začekaj, moraš izaći, brate, za auto. Aj, daj, Mire, te pozi. Gdje ćeš ti tamo? Znam Šmire da je na osnovnim serverima gdje budu šerif, pa da idemo gore provjerit, možda gore stavu. Pa pitajte. A ko ćeš gore da idemo? Kako, što ne radi? Da. Meni ne radi ni ovo cr, ni tvt, brate. Šta će ovdje sam malo? Ne radi ni meni. Ne radi ni meni, opet je. Nemoj ti izgledati tako, izađite, neće ti še moći ući. To radi kako treba, brat. Ovdje je guba. Kad je Stjuka donirao 100 evra? Pod vrat. Stjuka donirao, brate, prvo 20, pa 20, pa 60, pa 100. 20, pa 20, pa 60, pa 100. Sve u minutu, brate. Sve u minuti jedno je, brate. Mire, kraj seksa, drugi prostuci. Druže moj. Znači čovjek nije normalan, brad. Čovjek nije normalan, brad. Nemam Discord, brad. Da tako, Mire? Ne prati, rekao sam mu da izađe sa live-a, brad. Rekao sam mu da izađe sa live-a, više da ne gleda, brad. Beži u pičku, materno. Lud čovjek, brad. Lud čovjek, majke. Hoćete da vam pokažem gdje se radi droga i gdje se prerađa i gdje se prodaje? Meni droga nije droga, ne zanima me droga, daj da vidimo gdje mi je, brate. Brate, opšno što. Vodim ja gore, ako znaš gdje je bila. Kraj seksa, drogi, prstuće. Gdje je bila, gdje je bio šerif, pa tamo. Ostaće live, ostaće live na kanalu, brate.
gdje ćeš ti ovamo, u Los Santosu trebalo nam da je... U Los Santosu? Je li set, je li u Los Santosu? Ajde, proveri. Nek proveri, ajde, kad je još na pola puta. Gdje, gdje je šerif, je li? Da, gdje je bil šerif, gdje gore vidio. Pošto smo mi kao vrhovna komanda, ajde nek proveri. Do kad će laj, tek smo počeli, brate. Možda je gore. Samo će Mira ne budi noća smajka. Brate, ne budi noća smajka, je bilo tri... Četiri puta, brate, četiri puta. O, Stjuke, brate. Voli Stjuka Sinana, brate, nema šta. Da znam koja ima pesma, da nije copyrightovana, da mogu da stavim celu, ja bi stavio celu, brate, a peva dva minuta, brate, ne znam. Možeš ono što žile pušta. Neću da kopiram. Mire, kraj seksa drugi i prostituci. Pa normalno sam, pa normalno. A vidite da nije odlučajno. Da li imate manke? Nije, čim izjel zvodi. A nemamo ništa. Da vidimo sve. Nemamo ništa. Jeste. Jeste. Teke, nije. Jeste, evo on loket piše, loket. Gledaj. A možda ga zatvoriš, možeš džokicu. Zatvori se samo. A gdje je nama checkpoint za uži? Nije ovdje, nije ovdje, nije ovdje. Ko je tata u ovom? Nije ovdje, nije ovdje. Eta, je vjen ti lupa. Daj negdje u Los Santosu one velike zgrade, brate. Neke velike zgrade, brate. Može, može. Doli gdje možda je jaj da nije nigdje pored, a? Skok heli. Trebamo neko auto na zaustavljeno sve. Ne vredi da gledamo iz Kelly, a brate, moramo da vidimo unutra za checkpoint, brate. Evo ovaj jeep, stani ovdje. Samo dvojica može. Može pozadnji. Stari može i nazad. Možda može gore. Kako se seda ovdje već? Puče server, gledajte. Saša vlog, pozdrav, brate moj. Puč, mora da restartujem 5M, brate. Mora da restartujem 5M. Samo meni puku ili puku i njima, brate. Sad ću dođem na Discord, brate. Da vidim. Da li puku i njima. Puca live. Ne puca live, brate, nego zabago je malo zavrtio onaj krug, brate, kad izlazim iz 5M-a i kad ulazim u 5M, brate. Ne budi me jutra s majko, neka petlova. Gdje da uđem ovdje u pičku, mater. Kartel, ne. Ne, ne. Ovdje da uđem. Restart je ludako, restart. Šta restart? Servera? Ej, Mire. Jel me čuješ, brate? A ne, ne može, ne može ono, brate, priča. A sad ćemo dat premisiju, čekaj. Nikola Stanković, brate, hvala na subscribe, uživaj, brate, nastri. Hvala Nikola Stanković, pozdrav, brate moj! Nikola, hvala, brate, na subscribe. Ja ću se zahvalim, brate moj. Evo ti se zahvali, uži na stream pičku. Server Balkan brat. Uži na stream pičku, vidi mi facecam mi, brate. Hoću, brate, daj mi, brate, daj, hoću da vidim ovo, brate, znaš koliko čekam na ovu državnu bezbednost, brate. I ne znam, i ne znam, i ne znam, brate. A brate, znam, već vas malo šprdam, brate, napravio sam i znaš kakva je, usrećete se, upišat ćete se, brate. Pa već sam susuro i upišao sin od Stjuke. Dovoljno je to, brate, pokaži mi bazu, brate, daj mi bazu, jel možda suđe na server? Ne može da. Čekaj, sam da bude ja presetoval, smo ga nešto na srci noć počeli da se jebava. MT, kako me to sve nervira, je. Sve ne boli. Trebam po hitno godišnji, nema dolog smisla.
Stjukava me sine dealer neki, garant. Neko je rekao da Stjuka radi s drogom. Ma kaki, Stjuka je plaću dobio danas vjerojatno. Šta radi, brat? Evo ga, jebem ga, usta na streamu je. Što bih ja volio da sam vidio reakciju. Koja je reakcija, sine? Jesi lud, brate, u šoku sam ostao, brate. 20, pa 20, pa 60, pa 200, pa 100. Sjeno. Lud, brat. Ko nije znao da Stefer ima, brat. Pozdrav, Mire, teo, pozdravljajte, Mire. Hvala, hvala na pozdravu, pozdrav za vas, lajkujte live stream. Tako je. Biće sam, biće sam. Adine, pozdrav, brate mojim. Jesi pobrisa čajić ti? Jesam, jesam. Jesi upalio? Da podržite stream, udrite po... Pa jesi ti upalio? Nisi palio server. Ništa ne radim, ja ne. No, sad šajte. Ti ga glavno gasio bio, jel? Da. Kad ćemo ući? Evo, brate, upalio sam sr, sad čekaj da ne dođe i to je tu. Da ne dođe, pa nešto... lebac da ne dolazi, bog te maz. Pa nije lebac, ali nešto gore je onaj, majke. In memory data source, kako on mene sve polak nervira. Kaže Stifler, Stifler jebat ću te. Pa Stjuka jebat ću ja tebe, Indi. Stifler, znaš da sam se preselio sa Kosova, umirete u grad Valjevo. Pa ne, pa u Kosovu izbija Radbo. Duksa, Stifler, fiksaj server Mire Lajba. Neću jebote Mire. Dom pa. Živim Mire. Zato, brate, što su me oni, brate, moji juče iznervirali su me, znači nenormalno su me iznervirali, brate. Šest puta me ubijaju kod garaže i ostalo mi minut da se dignem i dođe bolničar i digne me. Ja krenuo da prodam jedna kola, platio pola kazni i krenuo da prodam Audi R8 da platim ostatak kazni i uzeo ga iz garaže i mi ubiju jednom. Pa bolničar me digne, oni mi ubiju ponovo. Bolničar me digne. Šeće, hvala brate na subscribe. I ovaj viče ruke gore, ja dignem ruke gore, on izvadi pištolj i krene nekog drugog, okrene mi leđa. Ja krenem da izvadim pištolj, on se okrene i kaže meni vrati pištolj, ja dignem ruke ponovo brate da ne pucam na njega. I on krene da me puca, ubije me opet. Tako na 3-4 puta brate i kila me i odoše brate i ja sedeo tu stajao osnovu minut dori spavna brate. Ja sedem, dođe bolničar i digne me, ja sedem u Audija i krenem da prodam i Audija brate. Da platim ostatak kazni i kila me Zorko. Ja gledam brate, what the fuck, šta se dešava, svaki 5 sekundi me neko ubija brate. Ja zovem Zorka, rekao što si me ubio? Kaže zato što je bolničar digao kao bio si pogođen u glavu. Pa dobro druže, ostao mi je minut jedan, jel možeš da iskuliraš taj minut jebote. Kad nema bolničara onda nikom ništa, onda ne može niko da me digne brate, onda mora čekam. Ja se iznerviram brate, alt F4 i čao brate, i rekao sam više neću da igram tamo. Sa žiletom sa dobar brate, do jaja smo ono, pričali smo sinoć. Ali jebi ga brate. Ja se nadam brate da razumete to, ako ne razumete ne znam, jebi ga. Jebi. Jel da ulazimo? Evo okreće ga, pali se skripte, pali se turbine. A ima i turbine, ima li akumulator? Ma druže, hibride. Hibride, brate. Samo kak sof. Distrek Žile, Mire official. Neću, brate, meni je Žile je moj brat. Ja Žile se znamo, brate, od Sampa, brate. Viđali smo se 1000 puta, išao sam kod njega u Novi Sad, blejali smo, sprdali se, snimili smo neki vlog, brate, ima i kod mene na kanalu, ima i kod njega na kanalu, brate. Sa njim, tako da... A ovo igrica, brate, jebi ga sad, što je njegov server, što ja sam otišao na drugi, jebi ga. Šta da radimo, brate, distrek me Zork. Pa neću, nije meni lik, on radi svoj posao kao admin, brate, on me, lično on me jeste iznervirao, ali nema ništa protiv njega, brate, lik radi svoj posao onako kako on smatra da treba. Sad, da li je on u pravu ili nije, to može da proceni Žile i to je to, brate. Svako za sebe Indi, smatra da je u pravu. Piši Indi, privet, pa što poslat e-mail. Pozdrav Nikola BS, brate. Evo, Gap je, brate, upada. Može da se uđe. E, sad će malo da zalaguje. Očekaj, ovo mora da izađe za Discorda. Sad će malo da zalaguje live stream, da zavrti onaj krugić. Dok ja ne uđem na server, to će možda trajati nekih par sekundi, ali dobro. Balkan. Favorit. Je skurac up.
Kings, nije Kings. Kingdom, brat. Kingdom. Ma nije, brat. Specifikacije kompjutera, procesor. Procesor i5, 8. generacija, grafička GTX 1050 Ti, SSD 240, 1 TB hard, 8 GB RAM-a. Vordan Planet, pozdrav, brate moj. Peki, rekao sam ti specifikacije, bratino. Ma nema, brate, servera. Šta me jebe i ovaj, brate, šta me drka, brate. Jebem ti Discord u pičku. Mir, imamo isto komp. Drago mi je, brate moj. Chris, pozdrav, brate. Brate, to se mora izbaciti. Ej, brate. Neće, nema mi servera tamo, brate. Brate, ja ulazim, evo. Gdje ulaziš? Pa na server jebem te, ja. Aj sad će vi. Grafička GTX 1050 Ti. Ali sad ću uzeti i drugu neku, sad ću uzeti jaču malo grafičku, brate. A net mi je 4 je... 4 mi je, brate. A jebem u krv u pičku. Evo me, brate, evo me, nije rip, nije rip. Nije rip. A jebe me, brate, kad ulazim na... Sad će. Kaj će GTA? Samo refresh, brate. Na kako razgovarate? Srpski, brate, moj, srpski, brate, Serbian, Balkanijan, brate. Ne čuješ se, jer me sprdaš, brate. Aaaa! Čuje se, radi mikrofon, brate. Radi mikrofon, brate. Upload mi je 4, brate, moj. Što mi kad me pišeš tačkica, brate? Sad ako uđem u 5M, brate... Sad će ponovo možda da zalaguje malo, brate. Nema ga server mira. Sad ćemo da vidimo, brate. Evo ga, tu je. Evo ga, tu je, brate. Da, brat. Mire, na kom si serveru? Balkan Kingdom, brat. Balkan Kingdom, brat. Mire, gledam te sa likovnog. Ajde, nacrtaj me, brate moj, nacrtaj me, brate moj. Gde je Chris, brate? Je li Chris tu u chatu, brate? Je li Chris u chatu? Daj da vidimo bazu. Evo sad ćemo, brate, evo ulazimo na server. Nek se javi Chris ako je u chatu, brate. Ne budi me jutro s majko, neka petlovam. Gde je, brate? Gde je? Zašto ceo čet čuti, brate? Ili meni kasne poruke, brate? Ne Gio, nego Chris. Kole Kralj, pozdrav, brate moj. Chronic Legend, nisi ti ni bio moderator kod mene, brate. Što meni tiče strane, za nas, tako i za vas. Kad se merite hapsilo sam pitao ako ti tiče na live da ga pustim, neka sam kaže. Da, brate, da, Paša, u pravu si, brate moj, tad kad smo rupali, brate, tad mi je bilo najzanimljivije, brate, iskreno. Iskreno, tad mi je bilo najzanimljivije, brate. Bio dobar RP, bila sprdnja dobra, ismijali smo se kao majmuni, sve bilo u fulu, brate. Jasmin, pozdrav, brate moj. Drmex, pozdrav, evo, brate, nije loše, nije loše, igra se, brate. Vuksmit, pozdrav, Sandi, pozdrav. Mira, zašto ne igraš na Balkan Infinity? Upravo sam to rekao, brate. F10. Što ima, mire, sad sam došao iz škole. Evo, nema ništa, brate, igramo malo. Sprdamo se. Mr. Amox, ne još, brate. Šta je ovo sad, brate? I otkud ja ovde?
što sam ovako obučen. Ja kontam. Da nije solo sesija, brate. Pomeri free skin. Nemo da, brate, me zajebavate za taj free skin. Mira, radiš li, gledali si samo YouTube? Radim, brate, radim noću, celu noć radim. Radim uveče od 12 do 8 ujutro, brate. Onda dođem kući, stuširam se, jedem tamo vamo. I onda krenem live stream oko 10 i do 5-6, brate. I posle se bacam na spavanje i onda uveče ponovo na posao, brate. Balkan Kingdom, da, brate. Ušao na pogrešan server. Ne, seri, brate. Nisam brate šta na pogrešan server. F10, Štifler, evo ga, Stjuka, brate, svi su tu, samo mene nema. Nadovana paprika, pozdrav, šta radiš, gospodine? Radim, brate. Moram da idem da restartujem 5M, brate. Radim, brate, u pekari, kao pekar. A kad spavaš? Pa spavam pred posao, brate, par sati i dovoljno je to. Ostalo posvetim vama, brate, i sebi, brate, uživajući tako što igram igrice, brate, boli me kurci. Ti zajeban nucel, boli me kurci. Ne igram na Balkan Infinity, brate. Moderator ne, brate. Sad će možda malo da zalaguje, brate moj. Sad će možda malo da vam zalaguje. Vidio ovo. Fail. Fail. Je samo meni fail, brate, ili šta? Dobro jutro, dobro jutro. Mira, ti si kao klinja. Kako, brate... Kako su svi na serveru, samo ja ne mogu, brate. Ne kontam, gledaj ovo. Ajde da restartujem ponovo. Ajde ponovo da restartujem. Steam upaljen. 5M. Go. Nemam više pljuga, brate. Popio si pedalu. Svaka čast, Mire. Hvala, Pablo, sam. Zbagao server opet. Pukao server. Seri, brate, šta ćemo sad, brate? Ajmo na Discord, brate. Da, ajmo na Discord. Neko dodos, neko dos. Alo? Šta bi? Izred. Ma neko je... Ne znam, brate, neko. Nemam po... Šta je ovo? Pregrus setup commands, šta je ovo, brate? Nešto nam čita, processing setup commands, nešto. Na se... na panel vam vam. Ma ništa, to samo data baza, brate. Ovo ništa ovo. Au jebote. Koji kurac, ja to ne razumijem, kako su ljudi glupi. Moguće da su ljudi glupi toliko. Na neko. Iz Valjeva sam, brate, white lista na ovom serveru nema, brate. Gdje si, Mire? Gdje si, brate moj? Ni meni nešto neće na server. A? Neće, brate, puko server. Sad će ga rešiti ovaj. Dobro. Gdje si, Mire, burazeru? Gdje si, brate, no? Došao ti FBI, glavni, Mire. Aj, brate, dobili smo, znači, državnu bezbednost. E, jeste. Znači, ispunio je ono juče što je rekao. Ispunio, brate, ispunio sam i ja, brate. 500 pa suba ti... smo ga napucali, brate, za 5 minuta, brate, i... A ja... Kaže, o meni nema šanse. Šta nema šanse, bre, sine, ja i moji originali, brate, kad nešto hoćemo, mi sve možemo, brate, samo ako hoćemo, brate. To je to, Mire, to je to. A, hoćemo, brate. Koliko košta GTA? Pa oko desetak evra, ja mislim. No, više, no. Mira, brate, više. Može da se nađe za 10 evra, brate. Brate, na Steamu je 30. Ma koji će ti kurac na Steamu, ja ga imam preko Sašar Kloba, brate. Mire! Brate, o meni jedino baga server ovaj, ili? Korumpirani! Nica, ja korumpiran si ne.
Pa ja sam korumpirani FBI dolan. Kako ću vas očistiti, sine moj, znači? Hoćemo li, ja? Da vas vodim na planinu, na vežbe i ovo i ono, brate. Au. Mene neće. Znači, ni danas 24k. Ni danas, brate moj. Ni danas, brate moj. Ni danas, brate, ni danas, brate. Daj, mutiraj me tamo na live-u, brate. A to je Stjuka. Izvin, Mire. A, Stjuka. Neće se ponoviti, majke. Bolje, brate, bolje. Stjuka, sine moj. Stjuka, top donator, brate. Petar, hvala na subu, dobrodošao na kanal, brate moj. Povicija, pozdrav, Povicija, brate moj. Mod ne, brate. Policije. Ne te pati. Neće. Policija. A u sunce ti poljubim. A u sunce ti poljubim, šta ćemo sad, brate? Jel sam palio live stream, sunce ti poljubim. Set. A? Ja sam kod tebe, brate, top donator. Jezu. Skrino, Stjuka, gađa sa 100 evra. Evo, eto od mene kupi nešto lijepo, aj. I on napisao, pogodite Stjuka u srce. Mihajlo Donja Crta. I 09, pozdrav veliki za tebe, brate moj. Hvala na screenshotu, brate, gledaj, screeno, brate. Znači koliko možete vidjeti, brate, di ste vi? U pičku maternu, gdje smo, Markane? Na Balkan Kingdom, mislim nismo sad. Na Discordu. Da, na Discord, Balkan Kingdom. Ja. A u serveru nismo. Ali izgleda se može ući. Ne može se ući, nije vrati još ovo. Evo, Deferi, evo može se ući. Može se, sad se može. Deferi, ujebaj se. Sad ću da me pitao ovo gore. Aj pitaj, pa javi mi. Pa ako onda uđem. Iro ja databaz. E, možemo da rokamo sad. Ništa, evo sad ćemo opet restartovati, vrati, sve je trebalo da radi, jebi. Aj sad ću, aj važi. Samo da javim ovima dole. Sad će da restartuju, sad će da restartuju server, brate. Ujebim ga, čelava. Samo što sam ušao. Jebem ti krv u pičku. Ja isto ušao. Jednu bananu, Mire. Ej, u pičku, mater. Nema da jede banan, bolje da popuši cigaru, bude. Al nema cigare. Ej, jebi ga, sad kak ti to znaš? Aj, puši onda tebi. Šta je bilo? Drugo jednostavno, bre. Evo puko server opet. Restart. Ala, ja uđem on... Da, bog da ne uspio izaći sad. Bome štifle, nema svi ovo djebe. Ja jedva uđem na kraj destrtoje. Ovdje ti ne znam koliko ga jebe. E, upravo tako. E, bravo. Državna bezbednost. Državna bezbednost. Vidiš da mi se to jebo te sunte, državna bezbednost. Državna. Državna bezbednost. Jeba će ga usta. Državna bezbednost. Ajde, odo sa Discorda, povlazim tamo, brate. Ajde. E? Ajm, upadamo, braću. Upadamo, braću. Favorites, Balkan Kingdom, connect. Samo ako, da mi ne zablokira sadla. Jebe mu krv u pičku, pa šta je ovo, brate? Gledaj ovo, treći put greška. Četvrti put greška. Pijeti put greška, izađi slepči iz 5M-a. Izađi iz 5M-a, uđi ponovo. Šta ješ čulo ovo? Šta ješ čulo ovo? Ha? A donacija, peki. Fuck police. Peki, pozdrav veliki za tebe, brate moj, ljubite, brat, hvala na donaci. Ne znam šta se dešava, brate. Šta je ovo? Zašto neće, bre, da uđe na 5M? Jebeno. Gle. Šta ga očitavaš, druže?
Pa da li je moguće ovo, brate? Ja ne znam šta je ovo, brate. Majke moje mile. Discord. Daj tu sam. Evo ga, Mire, Mire, šta bi? Brate, neće da uđe. A pi, neće ni Mire ko neki fail. Gura, gura, ali neće da uđe. Podiže se skripta, Mire. Ha? Skripta se podiže. Skripta se učitava, Mire. Koji ti kurac, čeka malo. Kaže, kaže, Stifle treba da se nadigne. Pa nije to kurac da se nadigne. To je testo. Ne, rekao je treba da naraste, rekao je treba da naraste. Nije leba to. Nije testo. Nek malo više kvasca ubaci. Rećemo mu, brate, rećemo mu. Da mu se brže diže. Evo ja ne buk. Mire. O ne. Ja. Hoćemo danas ono RP sa načelnikom PD-a. Hoćemo nego šta, brate. Jeste ušli bi na server? Nisu, brate. Šta ti rekao? Alo, vlasnim će. Ne, reci. Može li se na server? Samo sekundu, brate, da vidim. Brate, tamo. Mislim da bi trebalo. E! Sad će spraviti. Sada 5M da bi ti ušla. Ha? Restartuj, brate, samo 5M da bi ti ušla odmah, da ne bi ti, ono, znaš, zabolilo. Pa restartovao sam ga, brate. E, super, e, super, onda ne. Samo pričkaj, brate, još je solo session trenutno na serveru, mora prikazati nik prvo. Pričkaj, još ko... E, možeš sad, sad se možeš spojiti, brate. Može, a? Aj, ništa, izlazim sa Discorda. Ajde, ajde. Samo da javim ovima dole. Ebe, sad kurac, može, ajde upadaj, to da ja sa Discordam. Ajde, u pičku. Ajde, u... Jebe mu krv u pičku. Sad ćemo da vidimo da li, da li može. Sad kad mi izbaci opet grešku. Gathering, Q, download, content. Evo ga. Evo ga, sine, evo ga, upadamo, brat! Meni dite kulat. Jovana! Joko! Samo sekund, jedan. Evo me. Stigao sam. Sad kad mi opet ono odelo staro, brat. Reci mi kako mi je odelo, brat. Dobro je. Malo da učit. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Probaj ovo C. E, Mire. Mire. E, kaži. E, kaži. Mog brate, evo, samo da to od... Šefe, ebem li te? Kako si mi lep? Uvidi keša. Keš, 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 keš! Vidi, ono, vepi kurac! Vrš, vrš, keš, vrš, keš! Keš, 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 keš! Vrš, vrš odavde! Jebem vas, ustak, ložarska! Obit ću vas sve, odmakni od keša, jebem ti... Odmakni... A Mire, ja sam ti odato i 50k i bacio slučajno. Nema veze, brate, hvala ti u svakom slučaju, brate, nema veze. Daj, idemo da nađemo bazu, brate, gdje nam je baza u pičku materiju. Jel ima mjesta, brate? Mire! Set, jezi, odatle, jebaći te. Moraš doći na RP način, brate, ajde. Okej, imam tvoj broj, da znaš na RP način. Mogu ja s tobom, Mire? Set, kao si, ne pokupio se. Brate, znaš da smo bili zajedno u kartelu kad si tek došao. Znam, brate. Pele, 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 pele. Ajde, Stjuka! Pele, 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 pele. Stjuka! Vozi, on je unutra. Nije, bre, eno ga vidiš da krade onog BMW-a. E, a ovaj treći što je ušao što nije u državnoj bezbednosti, nek izađe. Ja. Jeste, pa na RP način ćemo se čuti, to jest doći ćeš i onda ćemo pričati. Evo ga, kako se daju pare ovde? F2. I onda kucaš ovdje i onda preneseš pari i nadaj.
Gde da idemo, brate? Gde da idemo? Mora da gledamo... Bele. Daj... Bele. Ček sad što se zovemo Stifler. Eni tu. Evo ga i Marka. Najde pokupi Marka napravo. Čeka da vidimo gde je. Oca Marka ne... Gde se spavnuje, brate, novi? Aj jebi ga, tu ne znam. Da nije kod biroa tamo, a? Ne, nek nam dao ovaj broj. Hajde vidimo da nije kod biroa. Moramo samo da nađemo, brate, gde nam je baza. Kad nađemo bazu, posle smo mirni. Idemo u akcije, racije, kurci i palci. Napiši na report, Stifleru. Gde si, Markane, sunce? Nije on ovdje. Report Stifler, gde nam je baza. Ne odgovara ništa, jok. 400 lajkova, ajmo izgrmimo s tim lajkovima, brate. Šta što ti kažem, Dion? Evo ga. Alo! Markane! Evo ti on ovdje, gledaj. Cepa, ajde. Šta je to, baza ili? Alo! Alo! E, ja si spreman. Al sad ću kada upalim tvoj stream da ti vidim reakciju kad uđeš unutra. Samo vidim tvoj stream sad. Čekaj da vidim gdje je, brate. Ostao mi Audi, čoveče, tamo. Pardon you. You suck. Alo, Stifler. E, hajde vam, hajde vam. Čekaj. OC. Set. Vidi. Live. Doći. Daj, bringaj mi, brate, Stjuku i Seta. I Markana. Krajišnik. Ne vidim, brate, Seta, ne vidim moj. Krajišnik je ovo, brate, on je krajišnik. Evo, brate. Daj mi Stjuku. 4 ID. Portaj Stjuku i portaj Markana. Neće Stjuku da mi, brate, portaj. Možda je AFK budala. Na, poviša ga, binga. Probaj 19. Idi ti gotovo do njega, brate. Ovo je Markan. Nije jas. I Stjuku još. Kako užavam se ovo? Evo ga set ovdje, brate. A mora da vas ubacim prvo, brate. Čekaj. Čekaj, sad ću ići ovdje. Idi portaj se do Stjuke, brate. Pukla mu konekcija, sve ga drugi razmin provjerio, nije tu. Vozilo. Ajde, sam spremni. Čeka da vidim vozilo. Volvo. Kakav Volvo, brate. Namom si Volvo, joj, Rimi, niče razli. Uuu, tu te ujebo. Neće spavne vozilo, brate. A mora ti se skinuti, jebo, te mora da se skine auto, čovječ. Ma neće iz garaže, bre, ovo je garaža ovdje. Aj, joj, sine, gledaj ovo, druže. Markane! Zabao, brate, opet server jebote. Ovo ko tvoj, Markane. Ovo je novija tipa. Moje je 2 godine stariji. Kako palim sirenu, ne može. Ne. Neće. Pokušaj, sačka da pokaži. Kako meni neće, brate? Ne, zabo opet server. A jel me jebeš, brate? Opet server zabo. X5, brate.
M paket. Ajde dođi vam da vidiš kako je unutra, što sam vam napravio nešto. Ajde. Znači, ovako ne zaslužuje, ja ne znam. A, evo tvog zaštitara. Uje. Priđi. A ovo još nisi vidio. Ohohohohoho. Šta je, brat? Jebe mi ti krv. Gle, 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 gle! Opa! Opa! Ohohoho. Vidi ovo, sine! Vidi ovo, druže moj! Znaš šta kažeš? Gledaj ovo, šta brate! Kažeš? Izvolite, gospodine. Ja mislim da sam zajebo, da sam zajebo sve što kažeš. Ajoj, brate, ali je drkanje kurca, sine. Ništa, sad neki red, ovo ono, neki 1000 subscribera. Može, može, brate, može, brate. Gledaj ga, brate. A da vidi ovo, Saška još nešto pokaza. Ajoj, a neodrađeno, brate. E bre, nema da ga diraš, set. Ja sve ga dobro, srer opet, pa neće mi čita, Saška. On ustaje, sine. On ustaje, druže moj. On ustaje. Hvala, momčino. Hvala, momak. Kaka... Odvam neko... vidi šta mu piše na ledžima. Odvam vidi šta mu piše na ledžima. DB, državna bezbednost, brate. Može li to meni da piše ovo na ledžima, uni... brate? Da, ovu... Ovo isto ovakvu uniform ima, ti vidi samo da server nadođe, jel ga, da ne jebe ovo, pa možeš ti vidi ovakvu uniformu uzeti, isto. I piše vam DB pod zadu. Ajoj, druže moj. Ajoj, brat! Jel ti se sviđa? Jel se sviđa? Nemoj da me gledaš, nemoj da me gledaš! Ali ubićeš ga, nemoj ga. Ajoj, gledaj, konferencija za sastanke, sine. Tu si šef akcije, brate. Ali neće, zabagalo je ovo. Šta kada, pa neće, zato što je server zabao. Ovdje ćemo da držimo konferenciju, sine. Krećemo sa tačke A u tačku B i stižemo do tačke C. Tu ginemo svi. Bolji... Kako se ulazi u ovu zgradu? Markane, pritisneš, brate. Pritisni, brate moj. Samo ovo pogledajte, samo ovo pogledajte. Moj čuvar, brate, moj lični čuvar. Hoću ovo. I on vadi... Prebaci u prvu perspektivu. Čekaj. Da vidiš tu, brate, tek ludila. E? Gledaj. Aj joj, druž. Jesi zadovoljan, brate, možda? Ne da sam zadovoljan, nego sam prezadovoljan, brate. Evo, hoćete moći tu uniform uzeti, samo eto jebiga što server jebe sebi mate, pa neće da uzme ništa, neće ništa jebiga. Uglavnom, to će to raditi kad sebu reši. Dobro je, evo tako. Ajoj, sine, ali da jaja, brate. Moro baciš markana da bi on ušao u zgradu. Šta? Pa ne može svaku ući u vašu zgradu, samo koji su zaposleni mogu da uđu ovdje. Pa to kažem. Pa koji je onaj ID? Kako da uđu? Tek sve što kažem. 19. Gleda da ne mogu svi da uđu, izgleda opet. A da, brate, ja ne znam šta se... Šta se dešava sa serverom, nemam blagi, brate.
da ga izvadi čovjek. Evo me. Že se, brate? Au, pa kako ćemo, brate, sad jebem u krvu, pičku. A ne znam, evo, brate, dogovaram se sa ovim drugim glasnikom i Mešegoćem, brate, šta da uradimo, ne znam, brate, nista. Da roknemo backup na databazu, jedino rješenje bilo. Au, pičku materinu. Koliko treba vam da završite to? Ma to, brate, traje 4 minuta, ali, brate, onda će svima, razumiješ, svi što su 5 dana radili, bukvalno kada nisu ništa radili, znači vraćim ono što su imali 5 dana, bukvalno backup je ga. Au, nemoj to, brate. Pa ne bi onda bilo zanimljivo njima. Ba znam. Evo on, brate, pokušava gleda šta može da se napravi. Crku vatru jebote. Kako je dobro odradio, druže moj, znači izneverao sam. Izneverao sam, kunem ti se. Ne, policija. Gdje si mire, gdje si urke? Keru, aha, aha, urke, keru. Pozdrav Emin, pozdrav Zlatane. Gdje su braća policajci? Šta radi i zašto ništa ne radi? Jedan kapu, brate. Aha! Evo ja sam ruče gore. Jao! Šta je toga? Tako će da se ulazi, sine. Šta je ubagalo, brada? Ne znam šta je ubagalo. Znam, moraj reći. Evo će bit mjesta, hoće bit mjesta kod tebe. Hoće. A jebi ga, Samire. A pa kaj je ovako jednako i ubogala, brate, morat će restart ići. Znam, okej, okay, zato ja moram da...
pij vodu. Nema vode, ne može da se kupi, brate, zato što mora Stifler da ovo reši, brate, ovaj bug. Našao RG. Jesmo, jesmo, pokazuj mi, znaš kako je brutalno, brat. Znaš li kako je brutalno, brat? Biće rat. Biće sine drkanje kurca, znači državna bezbednost, sine. General Mire, original. Barry Allen sam napisao učin kartu. Radi, brate moj, radi rotacija. Dragan 23. Šta je ovo, bit će rad. A, urlo, brat. A, ja si to čuo sirene, brat. Gdje se taj pušta talk u igrici, please? Što, brat? Čeka, dođem na Discord, da vidim šta se dešava. O, lekin, lekin. Balkan Kingdom. Alo! E. Šta ćemo, brat? Ja, brate, brišem Essential Mode i Extended pa ću ga sad ponovo bacit s backupa. Ne zna ovaj host, evo ga, javili su se. Pa host jebe, brate, ne zna šta je s njima, oni imaju update-ove koji automatski dolaze na server i promijenili i sad boga pita šta je. Čutura, nauči igrat. How may I help you? Čuj, omaj, daj jebi mu mater, molim te mu jebi mater, jedno. Still problem. Razumiješ, Mire, brate, problem je u tom što nam oni automatski update-u i server, iako mi ne pristanimo na to. Kapiram. Razumiješ? I onda se skripte posvađaju. Ma nisi skripte, već nama izbacuje, ne može se server spojiti na naš port od databaze, to samo to. Užiš kad stalno drkaju po toj databazi, zašto ih neko dosa i stalno pada jedna database. I ovo nikad nije bilo ovako. Zato što nas muvaju stalno na kao neke bolje hostove da provajdamo nekada nije. Brate, ja ti hvala, brate, na subscribe. Kak mene to nervire, otiću, ja ti se kunem, otiću sutra, kupću mašinu čitavu za 5000 eura i sam ću hosta server sam sebi. Mutirat se kratko. A te, pa što ti pravi jebate. Ajmo, napišite. Stjuka i srce za brata, za top donatora današnjeg, brate. Današnji top donator, bacite like na live stream, ajmo. Evo nam ga Stjuka, brat. Evo ga Stjuka, re. Šta? Evo, sad ću ti slikat, gledaj što mi piše. Ko priča, da je Dominik začepi gubicu, jebute, šta se razgalamio. Evo ga, Mire, da idi. Jebem li te, Mire, jebem li te, vidim, da li. Viš šta uradi. Ludak, brate. Ludak, brat. Mire, jebem te upakaš, gdje je on meni ovdje u chatu da mu dam moderator? Sam ludak. Hoće ga nacad jebute. Mire, napiš nešto, alo. Ne. A koliko sad imam? A joj, blizu sam 6200, ajde čekat ćeš još malo. Još koji dan, brat? 14 mu fali sine do 6200. Mire, javi se u chat vid konja. 14 mu fali do 100 i 200. Ajmo da, na 6200, brate, ajmo. Ajmo subscribe, 6200, brate. Aj na 6200, brate, gledaj, lagano. Hvala Mire na redu, još sam 10, se ja molim te u chat. Kako bi rekli narod, Mire ti... je profi. Normalno, brat. Tako se... Ajmo još 9 vas, brat. Neće ajmo da se javi. Mire, ja sebe li ti sunce. Jesse Akiša, brate. John Production, Jesse, brate. 7, you like 6, it, live stream iz Grmo koji uči. Jučerašnji live stream 4, je zabranjen ajmo. U čitom svijetu zbog copyrighta. Jebem li ti sunce i copyright. Desi destruktore, brate. Još 3, brate. Još 3, brate.
Rade vas tupar, pozdrav, još Joker, tri, pozdrav, Op Gamer, pozdrav, pozdrav svima, gdje je ovaj Mire, neće se javi u chat, hoće čovjek da nema drata, 6201, on ništa. 6200. To je posao najbolji za početnika na bankar. Ajmo, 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 mesa, ajmo, 202, brate. 6200k. Woohoo! Gio, pozdrav, Dino Sex, pozdrav, Wiz Walker, pozdrav, Stu Kelly, Jess Johnny. Al pozdravlja. 6200 samo. Al pozdravlja, druže moj. Ništa dok se ne sredi. Čujemo muziku. Hvala na SMS donaciji, brate, samo da vidimo ko je. Meni ne rade SMS donacije. Keep me live, kaže. Čekaj, šta je to, to neka emisija? GG, braću, hvala na 6200 samo. Veliko srce za sve, ajmo srce, hashtag. Palimo live ponovo. Srce u chat jebute, što me otvara? Ajmo srce u chat. Ajmo srce u chat. Keep me live. Ajmo srce u chat. Ajmo srce u chat. Srce u chat svi, brate. Ajmo srce u chat. Koliko grmiš, Kuana? Pozdrav avdo, brate. Ajde, srce u chat. Gata, nikad, brate. I gašim live stream, kad budu sredili server, vraćamo se državnu bezbednost i palimo ponovo. Ljubim vas, brat, sve i pozdravlja na sljedećem live streama. Uživajte, to će biti vrlo brzo, za neki možda pola sata ili sat, maksimum. Volim vas, brat, i ono najvažnije, brate, ono na kraju, brate. Kako ne ide, brat? Stay original, ali tako? Tako bi, stay original? Jeste, brat. Stay original. I ono, peace!